Ćao, dragi moji. Evo, snimam jedan potpuno drugačiji video od onih na koje ste navikli na mom kanalu. Međutim, moram da podelim sa vama jednu moju dilemu koju sam rešila da otklonim naručujući određene proizvode za negu kose. Naime, imam jednu drugaricu koja je ili jako dobar prodavac ili zaista to što radi i proizvode koje koristi i prodaje su toliko dobri da im prosto maltene da svaka priča o njima izgleda kao neverovatna reklama. I tako kao što svi mi imamo neke prijatelje na Facebooku koji objavljaju stalno neke neverovatne stvari, neko je putovao ovde, neko onda, nekome se desilo ovo, nekome ono. E, tako vam ja imam jednu drugaricu koja malo pa objavi neke slike pre i posle nekih ljudi koji su imali jako prljavo kupatilo od kamenca i to nije moglo ni sa čim da se obriše, opere i tako dalje. I posle korišćenja određenog proizvoda koji prodaje njena kompanija, to sve sija, to je ludilo, to je super. Pa onda ima priču kako prodaje, ne prodaje, nego kako, ona to prodaje, nego kako firma u kojoj ona radi proizvodi takve maskare koje su najjeftinije na celom tržištu naše zemlje, a koje vam daju efekat poput 5 puta skupljih maskara. Pa zatim tu se nadovezuju i ja vam, i jednom kada, ne znam da li ste to primetili, kada lajkujete nešto na Facebooku, pošto me ona zamolila da joj lajkujem tako jer joj to znači, to joj podiže objave, jednom kada vi nekome nešto lajkujete, vama Facebook stalno nudi postove te osobe da ih vidite, zatim ukoliko su i drugi lajkovali onda ili napisali neki komentar, uglavnom vi od takve osobe koja ima puno komentara i puno objava, pogotovo ukoliko ste se neki put zakačili da nešto prokomentarišete ili da lajkujete, vi jednostavno od tih komentara i od tih objava ne možete više da pobegnete, kao ni od te osobe. Osim ukoliko idete na ono, na neke opcije da blokirate objave te osobe ili da jednostavno obrišete, na primjer, tu osobu iz prijatelja i tako dalje, što ja nemam nameru jer je ova moja drugarica, mislim, ovo mi je drugarica. I eto, ja sam prepuštala negde njenom početničkom entuzijazmu to što je počela da radi u toj kompaniji, i kataloške prodaje, i sad ona tu stalno reklamira neki drugi proizvod. Ja sam mislila to je onako marketinški trik. Međutim, počelo je da me mnogo kopka to što malo pa pomenem neke šampone na bazi nekih neverovatnih, za mene nespojivih mirisa i ukusa, pardon, ne ukusa, ne može šampon da bude ukusa, nego neverovatan miris, na primjer, i neverovatan sastojak kao što je beli luk. I malo pa ona pomene, te je ovaj parfem na akciji, a to vam je kopija, nego približno originalu Hugo Bossa, pa njen muž oduševljen, pa sve kolege kupuju. Pa ne znam, onda se nadovezuju na te komentare druge žene, kako su one kupile neki drugi parfem, pa to je ludilo, pa to je super. Pa ispade da je ta njena kompanija savršena. I počele da se pojavljuju slike kako su žene koristile, pazite, ja nju pratim od, ona se učlanila u tu kompaniju letos. I ja pratim njene objave i tako vidim malo pominja ona tu te neke šampone koji su neverovatni. O, to kad kupite, ništa vam drugo u životu ne treba, vi ćete imati savršenu kosu, negovanu, zdravu. E, kad je napisala ispod jedne slike, pre i posle, kako je 14 cm kosa porasla od jedne bočice šampona, koji je od neverovatnog sastojka, a to je beli luk,
I kada je to jednom objavilo, rekao, ok, lajkovalo par ljudi, tako bio neki komentar kao super, super. Ja sam mislila kao to su njene koleginice nešto komentarisale, međutim, počele su redovnije da se pojavljuju takve objave. Ja vidim, beli luk, šampon, strašno jeftin, pakovanje ogromno i sve više takvih komentara. Ovo je porasla kosa 10 cm od jedne boce, ovo je 14 cm. Ova preporodila kosu, ova teme, ne znam šta, koje probleme sa temenom imala i tako dalje. I rešim ja da kud svi tu imali mujo, potrošim ja šampon koji sam imala i nadovežem se ja na jedan taj komentar, pošto je upravo izašla gle slučajnosti objava te moje drugarice kako su šampon na bazi belog luka i maska na nekoj neverovatnoj akciji, ogromna pakovanja, sve zajedno 609 dinara. Ja kažem, Jovana, poruči ti to meni, javi kad stigne. Rešila sam, kosa mora da mi još više poraste. Ne bude li porasla 14 cm od jedne bočice, jednostavno ništa više ne verujem i ništa više neću kupiti, zovem se ja. Uglavnom, stigle, šta se dešava? Ta-na-na-na. Stigli su mi ti proizvodi, još ih nisam otvorila. Baš me zanima kakvi su. Evo ovako piše ovdje, ovo je šampon. Dermatološki testiran za sve tipove kose, B5. U pitanju je linija Dr. C. Tuna. Proizvođač Farmasi. To je turska linija, a ovo, turska kompanija, a ovo je revitalizujuća maska. Ovo je komplet, znači jedno i drugo je na bazi belog luka. I evo kako sve je zatvoreno, znači vidi se da to niko nije koristio, to mi se dopada. I sad ćemo da vidimo kakav je miris ovog šampona. Da li ću zaista, ne osjeća se za sad ništa. Da li je moguće da su napravili šampon od belog luka? Pa ne osjeća se uopšte beli luk. Pola litra ima, znači 500 ml šampona. Jovana, javno ti kažem, ako mi ne poraste kosa 14 cm od ovog šampona, ništa više neću kupiti. To vam je taj čuveni šampon. Da vidimo kakva je maska. I ja ću sad da operem kosu, baš da vidim kakvi su efekti, kako kosa izgleda. E sad ne znam kako da je merim, ali mogla bih, ali sigurno ću primetiti ukoliko kosa bude nešto drastično porasla. Prijatno ovo miriše, čak lepše miriše, čini mi se, ova maska od... Podsjeća me na neki miris iz djetinjstva, ne znam, na neku kremu, na neku masnu kremu, ali ne znam na koju. Idem sada da probam i javljam utiske. I evo me nazad, kosa mi nije porasla, naravno, jednom sam oprala, ali mogu da kažem, miriše lepo, mekana je. Naravno, ja sad nisam isfenirana i moja kosa je onako malo neposlušna, ali eto, dalje ću testirati, vidjet ću da li raste. Nadam se da ću i ja biti zadovoljna. Eto, vidite kako i ja nasjedam na marketinške trikove i na promocije na internetu. Ljubi vas vaša Milica. Napišite mi ukoliko i vi imate neki savjet kako kosa može brže da raste uz pomoć nekih
prirodnih preparata ili nekih šampona koje ste vi koristile. I vidimo se vrlo brzo u nekom novom videu. Ćao!